Ti si mene iskoristila za tvoje hirove ovdje. Imaš mrvicu empatije u sebi da se ponašaš tako? Pomeri mi se, bre. Prove 8 mjeseci. Pa imaš i ti. Koliko vremena je prošlo da ništa nisam jela od stresa? Pitao sam to, hoćeš da jedeš, da ti spremim, nisi htjela, spremio sam ti kafu. Iako si mi radila danas ono, bre, beži pred mene, bre. Kako se ponašaš prema meni, možda ideš kući. E, zato što si ti, ne, di se, kako si ti prema meni ponašaš? Ja samo branim. Šta ti došao kod mene malo pre? Došao da te smiri, da se zagrlim. Došao ti kod mene, rekao ti. Pitao sam te, hoćeš li mu nadu, hoćeš da prošetamo? Ne, to nije istina! Nemoj da lažeš, ne, pričali smo. Što si došao kod mene? Te pitam, hoćeš li mu nadu i da prošetamo i da se pomirimo? Što dođeš kod mene samo da mi ovo uradiš? Hoćeš da raskinješ pa na foru, na Beljuru sam ja kriv da gledam tamo nešto da radim. Po 100. put već te priče isto. Napraviš mi danas to. Pošto ga opet priđemo, ćeš da jedeš kafu. Ložovčino, mala, besramna, sram ti bilo šta si... Marko, možda ideš kući. Meni si propastila život, da hoću te zagarim, ti nemoj ako nije iskreno. Ponavljam, Marko, možda ideš kući. Sram ti bilo. Kako si ti meni prišao sada? Oni se od mene, ja ti kažem, posljednji put. Što si mi prišao sada? Pitam te zašto si prišao da probudiš ovo u meni? Da je da li si svesna kako ovo izgleda sad, Brijeljko, da je jedino! Usrao si mi za život, onda si ti normalan, bre! Da ja ne brinem o tebi, da me bole tebi. Doći da jedeš, pak i dećeš. Sam ti bilo. Ajde da jedeš. Ajde sve. Kako da jedem kad mi nije dobro? Jao, nesreća, ti mi kažeš nešto za okretanje i za flertovanje i za varanje. Beži, bre, sramota. Gledam u pod, što si video malo pre da gledam u pod, da ti ispoštaš. Pa radi šta hoćeš, bre. A pa ja ću gledati šta hoćeš, ali ti ne možeš. Radi, bre, s ovi si smoli života, bre. Pa ti ne možeš. Pa neću. Ne možeš, dok si sa mnom nećeš raditi to što hoćeš. Pa nisam s tobom nećeš raditi. Da nisam i da... Nećeš raditi to što pokušavaš. Nećeš. Nećeš. Nećeš, dok sam ja ovdje, nećeš to raditi, bili ti od zajedno ili ne, nećeš, jer ja nisam budaletina, ja nisam budaletina. Idi lezi paki pa ćeš jutra pričati. Ne mogu da legnem jer imam gušenje. Ali ja imam cijelu noć. Bog sam, brad. Jutra ćete pričati, paki. Ne, sad ćemo. Jutra je bolje, jutra večeras. Sad ćemo, sad ćete se izviniti naglas meni, moj mami, moj porodici. Naglas, lepo, da se izviniš meni, moj porodici za svaku reč koju si mi izgovorio večeras. Lepo ćeš se izviniti mojim roditeljima što mi ovo izgovaraš. Jutra u live. Lepo, rekla sam ti. Izvini tebi. Moja majka da čupa kosu sa glave što mi ti ovdje naduvaš. Pa meni nikad niko u životu nije rekao da puša. Sam ikad nikome popušila. Da sam ja doživjela ovdje u životu sa 20 godina, da muškarac sa kim sam provjela 8 mjeseci meni kaže da bušu k***. Popiješ dva piva i mafijaš mi ovdje, jebati mater retardiranu, ne znaš? Što popiješ dva piva pa meni mafijaš, sad ćeš ti da spavaš, sad ćeš ti da spavaš. Ili ćeš da spavaš ili ću ja da idem kući, ili ću ja da idem kući. Idi kući, boli me k***. Pa to je ono što ti radiš meni, ali sve se vidi i čuje. To je ono što ti meni radiš, te boli k***. Ti si meni sinuć zakunaš majka da pođeš da vas. Za tebe, i realno. Pa znam, ali to je ono što ja vidim da mi radiš. Dobro, si rekla, ajde sad okreni se, idi. Naravno, kad te pošljem na spavanje, da bi mogla ja da budem lagana. Beži, bre, budala. Naravno. Me da imam biti se oko tebe, budaletino jedna. Puši, bre, bre, majmo. Jedno, ali znaš, ispuši, pošto si gej, kome treba da te smiri. Ispuši ti, znaš, ispuši ti jednu dobro, ispuši.